Kako vam je situacija u školi? Jeste zadovoljni? Ne. I prezadovoljni, a? A mnogo učite ili malo? Ne. Malo ili mnogo, ali ne volja kad se mnogo uči, ne. A dečko, kad idete u kontrasmeru? Ne. Drugarice, posadimo cveće, ne. E, drugarice, kaži nešto, bilo šta. Kako se osjećaš danas, je lepo vreme, jes? Drugarice, kako ide u životu tvojom mlađanom? Brane, nije ti lako, ale. Znam kako ti je. Znam da u školi niko te ne voli i da samo traže neke zadatke da rešavaš. Brane. Pa kaži nešto, kako ti je sada u školi? E ti lepo? Brane. Kaži nešto, bilo šta, nije te sramota reći da učiš mnogo. Kaži nešto, bilo šta. Brane. Neći ništa da kažu. Sramota. Kako kaže? Mene je sramota. Njih je sramota da kažu kakva je škola. Braje, nešto tu nije u redu, braje. A što vas je sramota kažeš da u školi mnogo učim? Braje, mnogo učim, braje. Mnogo. Ovde, bre, ujebate, ovo je nešto... Ovde su namerno neke prepreke mi napravili. Materijalni svet. Braje, materijalni svet. E, zdravo družovi, drugovi, šta jerete, pjeske, a? Mraje! Visoki standard, mraje! Evo, deca iz turističke jedu u picu i... Mraje, basi meso, mraje! Ako ne, a što ne jedeš nešto? Moraš da jedeš? Mora da jedeš, mraje, jedi ga! Sad jedi, nemoj da mene gledaš, nego jedi! Pocepaj ga, mrane. Ajde, ovako, trgni ga. Ajde. Cepni ga. I ti isto, cepni ga, mrane. Ovako. I ti isto. Jebeš materijalno sve, okladit će se pica, mrane. Kad se ohladi, onda moraš brzo da deluješ. Tako je. Ajde. Drugari, niko vas ne voli, samo ja. Ajde, može. Ne mogu. Kako? Jebi ga, jedva ide. Pa star je biciklo. Mraje. Drugarice, kaži nešto, mraje. Da ne bude drugačije, a da bude lepo. Mraje, ne. Ko ne voli tebe, šta te briga? Ispova ti nešto. Ispova ti taj hleb. Ispova ti hleb. Ispova ti hleba. Ale. Ispova ti hleba. E, a znate da one snimaju turističke, dobro se kotira na YouTube-u. Znači da ste dobro ispali. Noe. Kako ste, drugarice? A što kriješ tako lepo lice? E, curice, promeni gumice, brale. Ne. To, popi Coca-Cola i podaj drugome. Ne. A sad ti idi redom i davaj Coca-Colu, samo svako me pogutljaj. Ne. Ako nemaš barem gutljaj Coca-Cole, ne mora me žene da me vole. Jer sam pun Coca-Cole. Pun sam kao brod, ali propao sam ko Titanic. A nema ni Titanika, jer je zarđao. Pij čokoladno, mraje, pao ti šećer, mraje. Drugarice, ali, na šta? Ono kad smo snimili onaj klip, najbolje ispo, mraje. Kaže, ko vas voli najviše na svetu? Pa ja. A ono sve drugi su, oni vas vole, ali to je interes. To nije ljubav prava, to nije iz srca, to je materijalno. Ja kad vas volim, to je iz srca. Iz srca srcu, mraje. Mraje, oni vas ne razumeju, niko mene ne razume, zašto misle da sam lud, što pevam u autobusu, u stvari ja sam pozitivan lik. Mraje, ja ne pevam za grand, pevam za sebe, za svoju dušu. Mraje. I što da se sramotim, nisam ništa ukrao, pevao sam pesmu da bi odagnao ružne misli. Mraje. Kad kaže, ko vas voli najviše na svetu? Pa ja. Jer sam ja, u stvari, ono što drugi ne kapiraju. A kasno beše ja shvaćen. E, a kad kaže, najveći ljudi su u stvari nesvaćeni. To tako ide. Tako ti to.
slikaš sam. Aj, slike, slike. Zgarice, posadimo sveće, mraje. Mraje, ne, zapali ga, mraje. Kako od vas ide u školi? Super. Jeste zadovoljni? Jesu. Pa ja sam zadovoljan ovako kad vas vidim, ono što no. Brale. A kada mi će odmor, u koliko, u pola četira? A jebi ga, treba isprogramiram. Dobro da sam vas, dobro da sam vas video, ono, da ne bude, kako kaže, ono, da nešto da nismo, ono, bili, barem se družili na 5 minuta, ono, kako kaže, ono, nije propao dan. I vama je bolje kad mene vidite, a kad me ne vidite, kao tu ti je propao dan. Braje. I onaj klip od prošli put, dobar je, dobro se kotira. Znači ja sam prikazao ljubav, brani. Širi ljubav, brani. Jedi krompir. Evo da ti baš, mandari. A dobro, malo. Malo nek vozi. A nemoj mnogo. Ode mi bajs. A ja nisam majs.